Mi sve radove na infrastrukturi radimo pažljivo kroz projektnu dokumentaciju, kroz sagledavanje koliki je obim radova na infrastrukturi potrebni i kakvo je stanje, da li je potrebno da tu menjamo vodovodnu mrežu i da onda radimo sanaciju kompletno. Naprimer, ulica Nišavski odred, koji je dosta velika ulica i gde se ljudi interesuju za to nekoliko godina, radimo projektnu dokumentaciju, ona će biti verovatno urađena za nekoliko meseci i prve neke procene je da će to koštati preko 120 miliona dinara. To je veliki novac, ali rađena je, da kažem, projektna dokumentacija, sagledavanje stanja na terenu i jednog trenutka će doći i za investiciju, na red za investiranje. Tako ćemo raditi sa ulicom Srpskih vladara i tako dalje, ali mislim, evo, pročitaj ću šta ćemo sve raditi, neke manje intervencije, možda baš ta ulica Kragujevačka Tabor, možda se raši iz redovnog održavanja. Mi ćemo, kao što sam rekao, raditi Prisjansko naselje, u kraku ulici u Prisjanskom naselju, Njegoševa ulica iz redovnog održavanja, Knjaza Miloša, to je od semafora prema Soliteru. Zatim ćemo raditi trotoare u ulici Ćirila i Metodija, za što smo izdvojili 20 miliona dinara, to su trotoari od hitne pomoći, znači od osnovne škole Vuk Karadžić prema pedagoškoj školi i vrtići Čuka Jova Zmaj. Ulica Senjska, ona je baš jedan krak ulice pored u naselju Senjak koja izlazi na ulicu Ćirila i Metodije. Uređenje dela puta za selo Dobri Do, negde oko 14 miliona dinara. Da, imali smo pitanje da li je u planu sanacije puta od kamenoloma do sela Dobri Do. Da, znači evo 14,5 miliona dinara ćemo izdvojiti za uređenje sela puta za selo Dobri Do. Redovno održavanje u prvom budžetu je bilo određeno 40 miliona dinara, sad ćemo dodati još 40. 80 miliona dinara nikad nismo imali za redovno održavanje i mislim da ćemo putnu infrastrukturu kroz te manje ulice i delimično asfaltiranje, delimično popravljanje dovesti na kraju ove godine u perfektno stanje. Urgentno održavanje 4 miliona dinara, nekategorisani putevi, to su mahom putevi ka selima i oni putevi koje mesne zajednice na selu koriste, imat ćemo 14 miliona dinara. Uređenje trotoara i parkinga u Jevrejskoj ulici, u centru grada 12,5 miliona dinara. Uređenje ulice Dobrodolske, gde je mnogo ljudi takođe pitalo. To je onaj deo u Prčevcu. Da, gde možda ljudi nisu imali strpljenja da dočekaju to, pa su, da kažem, zvali, a onda mediji, kao što smo rekli kod humanitarnog rada, daju na vidljivosti i ljudi misle, evo, ništa se ne radi. Nije tačno, razmišlja se o tome, radila se projektna dokumentacija, deo te Dobrodolske ulice prema Berlovačkom putu je urađen, a sada će biti i ovaj urađen koji pripada mesnoj zajednici Prčevac, 15 miliona dinara smo za to izdvojili. Uređenje trotoara u ulici Srpskih vladara i trotoara i kolovoza u ulici Vojvode Mišića, to je negde od početka semafora pa do tvrđave i sve tamo do Lidla i trotoari i ulica bit će kompletno sanirani i promenjena infrastruktura. To je projekat vredan 32 miliona dinara. Uređenje trotoara u ulici 22. divizije.